Čao, evo vidimo jednu picu sa koprivom i sada ćemo da vidimo kako se ona pravi. Ovdje imam malo koprive, sad ću napraviti jednu picu od nje. Koprivu ću staviti u šerpu. Prelit ću je vrelom vodom. Stavit ću je na vatru samo da proključa. Znači samo da provri. Evo tu će ona provriti. Evo ne znam da li se vidi. Samo da provri, ništa više. Da ona omekša. Sasvim dovoljno će biti. Evo dok se kopriva kuva, tamo dok provri, ja ću napraviti tijesto. Ovdje imam razmućen kvasac. Dodat ću malo ulja. Brašna. Tamo se igra nogomet. Vani. Mislim da će to biti dovoljno. Kaškice soli. Tijesta. Neće biti dovoljno. Još malo brašna tu treba. Tako sad umjesimo čvrsto tijesto. Evo, ako kad se tijesto odvaja od posude, znači da je gotovo i od ruke. Dobro, eto, super. Nek se ono malo odmori na toploj vodi. Da se malo digne dok ja pripremim ostalo što treba. Da vidim koprivu šta radi. Je li provrila? Eto, sad ćemo je procijediti. Jer sve i malo je i sitno, nek se tu još malo odcijedi. I malo je i sitno. Ovako samo malo prođe se nožem da se i sitni. Pa nije baš samo malo, poželjno je da bude što sitnije. Ali još jednom ćemo. Mislim da je to dovoljno. Sitnit ću malo pera od luka. Ovako sitnije bolje. Viš kako ću baciti. To ćemo sad malo propržiti. Ovako na malo kulje. Sipamo luk. Ovo se nije isjeko. To može da će se raspasti. To ćemo malo sad propržiti. Tako malo da svene, ono da spane, da bude skroz metan, da se može ovaj uvijati i raditi se mi. Dodat ćemo malo česna. Evo. Malo, ja sam stavila 3 čajna, to nije previše, bar ne za mene, ovaj, ne znam za koliko voli, može i jedan ili manje, pola. Evo. Luk je sve. Sad dodajemo tu koprivu i mi ćemo još mini propuži na lagano. Malo
videra. Soli vegete po ukusu, ne previše. To je spremno. Tijesto je gotovo. Ići se još malo dignuti. Prepolovit ću ga, pošto meni ne treba sve za ovdje. Malo se nabrašni. I razvalje. U obliku pravouglonika. Pošto ću ovu rolati. Sad ćemo je premazati. Malo s paradajzom. I sad ćemo napuniti. Ovo sam, koprivu sam malo procijedila da ne bude ulja. To rasporedimo fino. Sad ćemo uviti. Malo da se stisne. Malo je stisnut. Da bude čušća. Eto ga, to je to. Dobro. Sad ćemo isjeći. I u nabrašnjem pleh, pošto ja nemam ovaj papir, onda ću nabrašnjati samo pleh. Peče se kao i ostale u zagrijanu pećnicu na najjače, na 220. On se malo teže sjeća, ćemo to pažljivo, a baš sam pažljivo. Neki, 10-15 minuta. Zagrijam pećnicu i to je to. Malo ćemo odmoći jer ona kad naraste, raširit će se. To je to. Dobar tek. Eto, isječeno. E još. Još možemo malo parmezana staviti. To se može i unutra staviti, ali ja ću staviti po vrhu. Malo, ne previše. On će se lijepo rastopiti. Evo ga, onda se lijepo peče. Da, još jedno 5 minuta i gotovo. Kad brašno ispod počne žuti, znači da je gotovo.